dete treba sportom da se bavi. Razloga će mnogi imati za slavlje, al na prvom mestu sport je, deco, zdravlje. I od vas će svako, to vam mogu reći, mnogo, mnogo novih prijatelja steći. Bavite se sportom, bavite se sportom, bavite se sportom. Vježbe, bavite se sportom jer to je najbolje za vaše zdravlje.